Ćao drugari, počinjemo. Ćao drugari. Još jedno putovanje na red, a pa dođi sad ovdje. Dođi! Hajde da vidim kako biste vi vas dvojica uradili najavu za ovaj video. Da čujem. Ćao drugari. Dobro. Evo sa nama su dva najveća smarača ovdje. Tamara i Janja. Ajde, prihvatit ću sobu zato što radiš. One imaju nešto da vam kažu pred put, tako da evo, izvolite. Ajde, dobro. Da, očekujete od ovog meča. Dobro. Mi uvek pobedu, tako da od vas najviše očekujemo. Krle, želiš da kažeš gde idemo? Idemo u Belgiju. Idemo po tri boda i pronaći u Evropu. A ja, jake reči. Ne bih ništa dodao. Ne bih ništa. To je to, idemo. Priprta. Da vidimo sad. Dobro, ovo ćemo da štampamo. Pa ćemo ovo. A kao, jednu biraš? Tu? Ne, hajde. Aha, da, nisi još bacila novac. Hajde. Ništa bez novac. Dobro. Pa šta? Ne, morala si. Ovako? Da. Malo dole. Evo. Štampa. Šta si sad radi? Pa šta? Ne diraj, evo kao nešto dole. Dobro, obrađuje. Kako je lepo. Kakva uspomena. Jest. Pred put. Vrh, idemo dalje. U Belgiju. Ida što možemo? Anja, ne snimam slow motion. Ajde, ulazi avion. Sada već dobro podnosiš sve ovo. Ne, još uvek. Od prvog leta, ovo je već moj već treći po redu. Sad je lakše sad tvoj ovak. Tako da je ovo već sada navika, a mi smo upravo poletali i idemo za Belgiju. Da, i prvi je bio ovak sredo opuštenje, s obzirom da smo i preko vode letali, preko more. To mi je onako bilo možda i najstrašnije, a sad je sve okej. Sve dok je kopnjani putem. Tako. To jest iznad kopna. Na početku smo Krle i Njegoš rekli gdje idemo, mi vam se sada javljamo iz aviona Oma. Sada već odrelo sunce. Oni su zaspali naravno po običaju, tako da čim se neko probudi, mada vidim da ima i putnik. Naravno ići ćemo do njih da pričamo, tako da ostanite uz nas i kazat ćemo kako izgleda još jedno putovanje. Prvi put na evropsku utakmicu sa Zvezdom, sa prvim timom, pošto su i Marko Lazetić i Matea Bačanje. Ćao. Momci, kako se osjećate? Pa, ja mogu kažem da sam mnogo srećan jer mi je san od detinjstva da zaigra za prvi tim Crvene Zvezde. I ako ne dobijem šansu, stvarno se zahvala na prilici da uopšte putujem sa igračom. Jel je čuo šta ti je rekao, pošto je spušno? Čuo sam, sreća zbog ovo mi je san od detinjstva i polako krenuo se ispunjava. Ja se nadam samo da se čuje. I ja se nadam. S obzirom da uvijek. Ne radim opet. Ne radim opet. Jesi li se nadao ovom pozivu? Bilo je malo iznenada, ali ja mislim da sam zaslužio, mnogo sam truda i rada uložio u ovo i bio sam skoro povrlo.
povređen i oporavljao sam se od povrede i vratio sam se od igru utakmicu i dobio poziv i kao što je rekao, preseljen smo. A ti mačke su očekivao ili je bilo kao, javio se ne, ne, ovo je nemoguće. Sad ste putovali sa omladincima prošle godine, ali tako, na Ligu šampiona omladinsku. Koliko se sad, do sad razlikuje? Do, nije, do sad je isto. Do sad je isto. Bili smo u karantinu i sad putujemo, ali mislim da će biti mnogo više, ćemo biti mnogo uzbuđeniji na utakmici prvog tima nego što je bilo na omladincu. A ti baš kako? Sve što je on rekao sad. A dobro, reci nam kako je to bilo sa omladincima, a kako se sada osjećaš? Jel se osjećaš nekako sada bilo odlično? S omladincima je bilo odlično, ali tek sad. Tek sad shvataš ko je ovo čas zapravo, jel da? Nešto se dogovara biti. Anastasija prekine dogovara se. Verovatno da nešto izvječamo, jel? Ne. Hoćemo li da snimamo TikTok? Koji TikTok? Koji TikTok? Ali ti kao ne snimaš za TikTok. Ja ne znam šta je to. Fali mi šort. Šta je to? Fali. Fali mi brzo porak, mom bratu Urošu. Da se što prvo oporavi, da se vrati na teren, da gazi kao što je do sada. Ovdje završavamo. Završavamo, to je to. Jedino ako ti nemaš još neko pitanje. Šta? Budimo starije. Ja ne smem. A za tebe? Ja smem. Ako svi lepo spavaju. Sjetila sam se nečega pa moram da dodam i to pitanje. Sjetiš se kada smo bili na sajmu knjiga? Da. E, šta si tada rekao, koja ti je omiljena knjiga? Moć podsvesti. Jel da? Da li se to promijenilo tada? Pa nije. Nije? Nije. Ostaje dalje isto. A samo da se... Mislim, generalno, knjiga ko knjiga nije toliko zanimljiva za čitanje zato što se jedna tema vrti kroz različite priče. Da. I izvlači se zaključak, jel te, i svake priče je isti i onda može malo monotono da bude, ali generalno, ajde do sad najpričnije. A da se prisetimo onog bisera, to je Veljka Nikolića i njegove omiljene knjige, koji vjerovatno nije ni pročitao. Sjetio se osnovna škola, vjerovatno, u tom trenutku. Ma, dobro je da nije rekao Hajduci ili Robinson Crusoe. On bavi rano leta. Mali princ, jel da? To je to. Dobro, Velja je... A čita, iskreno. Čita? Da. Počeo čita. Je. Krene i stane tipa na nekoj 15. stranici i onda... I onda kaže da je mogu više. Ali krene, znaš, ima želju. Dobro. A ja sam ti na početku rekao da nećemo ništa od tebe, ali vidiš da ipak... Najbolji si nam sagovornik, ti si nam najbolji sagovornik, pa moramo za to da pričamo. Jesi li spreman samo još to? Uvek. Baš, onda puno sreće. Samo jedan, eto. A koji je film? Koji je film? Nije film. Podcast. A nije film? A pa dobro. Hvala Vukane. Znači da jedino njegoš knjigu. Radule. Ja znam da ti mene čuješ. Nemaš slušalice tako da me čuješ sigurno. Molim te sa mnom okreni da vidim šta čitaš. Univiravati. Kako je knjiga? Sjajne, nemoj da bih kada mi je pustilo da čitam. Da nam pokloniš? Kad pročitaš po polje, da možeš. Da govorim. I samo da vas obavestim da sam ih u prvoj partiji pobedila. Iako su varali jedno i drugo, ali nema veze. A sad u drugoj partiji ćemo vidjeti šta će biti. Ajde. Samo vidimo kako snimim, kako su ti kapte. Krle, nisi imao sreće da izvučiš dobro. Šta nije imao sreće, 4, 3 puta mi je 4 plus stavio. A ne malo pre, nego ovdje sad kada je okrenuo. Koliko imaš tamara?
dobra trka. Tu sam nekome da uništi život. Tebi je mi još više na kraju. Tebi još jedna? Ja evo čak 1, 2, 6, još jedna. I meni još... Oho, mašala Anastasija. Aj, pokaži mi kartu. Pa njima. Snimim. Beš. Nije loš, nije loš, nije loš. Jedna karta do kraja. Jedna karta do kraja. Ja sam završila i drugu partiju, ja sam pobedila i još im se godovi svi livraju, da, tako da... Da vidimo, Anastasija, pa nije toliko strašno sigurno, ajde. Čekaj, šta radiš? Sram te bilo, opet si varao nešto. Ne treba, ovo, ne, ovo sam malo preizbacala. Ti si isto vratio nešto, šta si radio? Ja nisam isto sram vas bilo. Ja imam 12. Znači, 20, 60, bože, 20, 40, 60, 120. Hoćete još? Ne. Sad ćemo ide da pijemo. Ajde, jedno čekam da vidim. Pa ja opet imam 20 pena, tako da... Dvije par. Ti 20, ali ovo sam prožila dva puta. E pa, 22, ide, ide. 30. 30. Dobro, dobro. Okiraš. Idam. Gdje se sjećaš prezare? Svit. Da vidimo gdje smo prije ništa. Ja sam izgubila Anastasija. Krla pobednik, ali vidite i karte na podu. Mojte, koliko imamo? Pa dobro, nemaš puno neki 170. Koliko? Pa nema. 20, 40. 48. Pa dobro, male su ti karte, realno. Nije to niko strašno. Šta je stalo se više? Ja imam 3x8. 24. Samo jedno pitanje, ko je apsolutni pobednik u ovoj igri? Ko je apsolutni pobednik u ovoj igri? Ti snimaš samo kada bijaš, ja prošlo ti se izgubila do ništa. No, reci, reci. Tri sam dobila, jednu izgubila. Koliko si imala prošlo? Molim vas, bez snimanja, ja ne želim da snimam. Koliko si imala prošlo? Kad? Aha, 44. Ja tri ruke, 38. To. Od kad? To iz prve partije, a ovo ostalo ne računa, vero. Pošto Simke kaže ti svaki put kada ja najdem ti prekineš snimanje, da ne bude da tako, možda pođi samo s ove strane. Sad te. E, sada si ti kriv. Dobro. Simke, inače, stalno sedi iza mene i Tamara na putovanjima, ali... Nažalost. Ali ovoga puta to nije bio slučaj. I rekao je da je uživao, da je imao mira, da je spavao. Iz opravdanih razloga. Da bi spavao, jeli? Da se ospavao malo. Dobro, Simke, stigli smo. Jer od tebe je nemoguće. Možda, zašto ovo često čujem? Više od tebe, manje od toga. Aha, okej, dobro. Zašto ovo često čujem? Hoću da te pitam, kakav je bio let? Sad dobro već sunce. Udoban. Spavao si, to je najbitnije. Pomorio sam, da. Dobro. Plaši ja. Možda jedan pozdrav za kanal. Bravo. To je to. Stigli smo. Napokon. Samo ti kažem jednu stvar. Morali bismo da upademo, da pritisnemo sprat da bismo krenuli. Evo. Dvojka. To je to. Drugari, možemo samo da vam kažemo ono što smo do sada vidjeli je da nema žive duše. Na ulici, da. Da, ni u hotelu, ni na ulicama. Znate da je ovdje stanje sa koronom baš loše. Tako da opet idemo ono pravilo maska svuda. Restorani su zatvoreni. Sve je zatvoreno. Skoro sve je zatvoreno. Tako da tu smo, bit ćemo u sobi. Stadion nam je blizu, vidjet ćete
u narednu ulogu, naravno gdje se nalazi stadion i koliko nam je u stvari blizu. Lepo izgleda s polja, vidjet ćemo kasnije kako izgleda i ovako unutra. Da, kada odemo na trening konferenciju. To je to, nadam se da ste uživali sa nama na letu. A mi se za sada odjavljujemo samo. I sada su... Ali tek vas čeka, gdje smo krenuti. Pa neko da me pozvali. Ćao druga!